baš od mora, ali... Pa vidi se traga more. Papamo. Pitat ćemo Brezu za dopust, jer smijemo te ću uzeti, pa šest uzmem. Evo i što je fino, fino, fino. Vidiš, zmore se papa. E, gimbal je zakon. Jedan kaj je kod gimbala zeznuto, ne možeš slikat u isto vrijeme za vrijeme snimanja. Papamo griz. Ja, gledam u kameru. Ne gledam miše, gledam žlicu. Kaj, mamu, nos svrbi. Nos svrbi, da. Evo, evo, evo. Ne buni se. Da. Evo jedna slika za baku. Je, je. Za baka sliku. To ćeš biti sit barem jedno 5-6 sata. Ups. Kaj, Ivane? Ne buni se. Da. Ne buni se. Nasmiješ se, dobro. Vidiš da nije bauk. Da smo sve uspjeli. Bavo. Da, i tata je došao vidjeti tu teču kaj imaš. Da. Ha? Da. Da, da, da. Evo, ovo sam baš snimio kako si mu, kako mu drapaš kran. Da. Imaš, sine, imaš prava se buniti. Ivane, evo, jedi. Da, sine, imaš se pravo buniti. Pa jedeš, kad je. Am. Hvala. Pa ima dosta puna tečaje griza i pa. Pa i da po jedan dvije žlice neće ništa biti. Tako je. Viš kako gleda u mene. Čekaj da počistimo oko usta. Evo sine, ne. Sad,
Sad je tati lakše snimat. Da, mama mora pokazati u kameru kako sinu papicu uzima, jel sina? A Bože moj. Mali tebi nos jede. Da. Tebi nos on je jede. Tak je. Kaj je bilo? Evo, papamo. Bravo. Evo, dobrih 6 minuta jedite. Ma bravo, sine. Evo, tata malo snimi mora. Jer kad dođe kuma u Zagreb, onda je moraš pokazati kaj si radio. Kuma će ti reći, ja hoću vidjeti video isječke. Ja hoću sve video, kaj si god radio, da vidim šta si ti to radio. Znaš? Aha. Da vidim, jer ja tu imam nešto. A, gotovo. Hoćemo još malo. Ne. Gotovo. O, subreč, sine, 7 minuta si izdržao. Ne, pa pojao je. 7 minuta, pa 7 minuta, super. Daj ovoga, daj mi maramice, da mu malo obrišem ruku.